Da li i u Nišu može, poput Beograda, da se uvede dnevna karta za javni prevoz od 120 dinara? Da bude 120 dinara nije realno, odmah ću da vam kažem, zato što Beograd ima neke nerealne cene javnog prevoza i smatram da to nije dobro za, generalno za javni prevoz u Srbiji, da se jedni ljudi voze po tim cenama i da grad Beograd dotira ogroman novac prevoznicima. Smatram da bi možda država mogla i ostalim gradovima da da, pa bi mi imali kartu i 20 dinara i 30 dinara. Milić ocenjuje da je dnevna karta dobra ideja, ali da se na primjeru Novog Sada pokazalo da nije toliko tražena kao što bi se očekivalo. Već duže vremena razmišljamo o tome, međutim to moramo da veoma oprezno pristupimo tome, obzirom da već postoji sistem karata, da je to neko odradio i postavio koji je radio studiju u javnom prevozu. Da kažem, nije loša varijanta. Pitali smo Novi Sad koji je uveo dnevne karte, kakve su njihove iskustva. Oni kažu da dnevno, kada su dnevne karte u pitanju, imali su 4 dnevne karte prodate tokom dana, tako da je to... Samo 4? Tako je, naša očekivanja, su bila da su to desetine i stotine karata, da u Niš dolaze i turisti. To uzimaju ljudi koji ne koriste javni prevoz svakodnevno, pa mu treba eto za taj dan. Mesečne karte u Nišu za zaposlene koštaju od 2640 dinara za prvu zonu do 4410 za sve tri zone. Postoje i polumesečne karte, a pojedinačne koštaju 80 dinara za prvu zonu, 105 za dve zone i 120 dinara u sve tri zone. Za Niš i prilike Niške je 80 dinara dosta. Mi nismo Beograđani, moram, mislim, nemojte da me shvatite pogrešno, ali oni sve benefite imaju, pa 80 dinara, naše relacije su kratke. Ja imam invalidsku, da vam kažem, ništa ne mogu, imam, ne plaćam. Ukupno oko 80.000 građana ostvaruje pravo na besplatni prevoz po različitim osnovama. Besplatno se voze osnovci, srednjoškolci, trudnice, građani stariji od 70 godina, uskoro će i oni stariji od 65, civilni invalidi rata, ratni vojni invalidi, nosioci prava na porodičnu invalidninu.